samo malo. Sablasni grad po uzoru na Milana Mladenovića. Ponekad me slomi ova iskra što tinja u meni. Svakog dana prepuni smo tuge. Kap vode na usnama se suši. Stotine moralnih dilema u nama je. Zašto smo morali koračati baš tim putem? Ni slutili sudbu koja vreba kroz utabane staze naše mladosti. Kad svi jutarnji zraci budu juče, zakletvu daj još sanjiv od tople noći. Da volećeš mirise boja u tužnom sivilu ovog sablasnog grada. Nas dvoje smo kao dva crna leptira, što lepetom krila najavljuju svoj let kroz noć. Kada prođe suton, ostaje samoća, jer rođeni smo juče. Mi, nas dvoje, ti i ja, ostali smo sami, kao noć, kao ovaj sablasni grad. Lažna putanja. Lako je vama kad vi ste u tišini dana ono što želite, ono što sanjate. Oblake dirate, svima se klanjate, u suštini svrhe puni ste sujete. A ja sam ptica što leti po pesmama, ne klanja se ovdje nikakvim damama, lažnim čarobnjacima, magičnim česmama, svoja sam uvek, zauvek i navek. Ma vi ste jedna podmukla tišina, u srcu vašem ne postoji visina. Misli su vaše užasna tmina, a život vaš jedna beskorisna bina. Ovo se ne odnosi na vas. Hvala.